Zombie Apocalypse. I pozdrav svima, evo je nova epizoda Skyblocka. Znači evo nas na našoj novoj kućici. Da krenemo polako. Znači u ovoj epizodi ćemo... Jest burek. Zajevam se. U ovoj epizodi ćemo završiti ovu kuću koju smo krenuli. I ne znam, valjda je to to. Nisam nešto puno planirao, ali znači kuću ćemo sigurno završiti. Trebamo ove čestove premestiti. Ček da ja uzmem drveta, nama treba. Evo ovoga nam treba. I sekira nam treba. Morat ćemo ovo premestiti da ne idemo stalno vamo, tamo. I slično, znači kuća će biti haos. Samo malo, sad trebamo uraditi ovako, da završimo drugi sprat. Zato što će nam na drugom spratu biti... Znate kako sam na to mislio? Ovo da bude ovako, maš bre. Zato što će nam, čekaj da uzmem sekiru, na drugom spratu biti ovi, kako zove, čestovi i tako ta sranja, peć i slično. Crafting table i tako to, samo malo, znači ovako. Sad ću vam pokazati zašto i zašto ovo radim. Znači kuća će biti haos, onda vidite kako sam ja to zamislio. Ali gradim ili lagu ili sam ja bot. Biće da je ovo drugo. Op, za malo da padne. Tako. Ali imamo da još jedan treba, da. Evo, odlično. Znači gore će biti veće, a dole ćemo. Sad ću vam pokazati šta ćemo dole. Sad ćemo uzeti one. Sad ću vam pokazati šta. Joj, trebaju nam štapići. Ajde ovako ćemo. Gdje je joj, tamo nam crafting table. Kud sam išao? Znači ovako. Znači trebamo napraviti štapiće, a od štapića 4. Će nam biti dosta 4, neće. Koja je to sad? Lova. Ali izgleda znači haos. Haos će biti kuća. A ne znam da li drugi sprat da pravimo isto od ovog drveta. Ili ne, što da ne. Evo sad fali još 2. Ne znam da li da pravimo sprat od ovog drveta, šta me srbino opet. Ili ne. 2 taman. A kako bi mogli? Mislim da napravimo nešto. Ne možemo, onda moramo skidati celo. Ne, to će ovako da ostane. Odlično. Sad idemo, u stvari idemo završiti prvo ovo. Znači treba 1, 2, 3 i na četvrtu će da ide ploča. Samo što ćemo izgleda morati iskupiti još drveta. Op, vidim. Znači, popeli smo se na oblak sa kućom. Ček da izljučim disto video, se tu podeš, ne. Opcije. Gdje se isključuje to video? Piše oblaci. Gdje pomozite? Sad ja čorav ili možda ovdje. Jebi ga. Ovdje nije. A nemam pojma uglavnom. Ajde u sljedećoj epizodi ću morati isključiti oblake. A bio sam isključivao 100 puta, sad ne mogu da nađem gdje je to. Jebi ga. Da nam ne smetaju. Vidi. Skočio lik u oblak.
Ko da snaju bureka pa skače u oblak. Ne, ovdje će nam trebati prozor, ali to ćemo kasnije probušiti. I falit će nam malo jebenog drveta. Odnosno malo više. Ajde. Tako. Op, vidimo još jedan čest. Ne čest, štek. Kakav čestes, popo. Izgleda sam poludio. Da, inače, ja sam školu završio i upisao sam vanredno, ne neki drugi smjer. Tako da sad trebam da polažem ispite. Znači za te predmete. I uzeo sam, vidite šta piše, predmet koji većina vas najviše mrzi, fizika. Znači, trebam polagati prvo fiziku, nabavio sam knjigu, sad to treba učiti, a za nekih mjesec dana dobijam kameru, novu, tako da ću vjerovatno početi snimati vlogove, tako da ćemo učiti zajedno. Znači, treba učiti pisati pitanja, kako tako malo fali, ajmo mi spawn. Da, kupimo šta nam treba i daj da opet probam naći muzika. U muzici oblaci nisu sigurno. Video podešavanja. Grafika lepa. Osvjetljenje fino. Ovo ne znam šta je. A šta je to na... Nije sve na našem jeziku. Ovo je nešto drugačije. Nemam pojma gdje su oblaci. Ne znam kako da ih isključim. Ali nema veze, koliko snimam, 7 minuta, odlično. Krov ćemo praviti od, logično od crvenog drveta. Samo gdje je to, od ovog drveta. Šta je to neko drvo? Nije drvo džungle, nego neko pustinsko drvo, valjda je bih. Znači, uzet ćemo, koliko će nam trebati? 1 štek, 2 šteka. Ajde, 3, nek si ima. I treba nam brezinog drveta. Šta nam još treba? Ajde odmah da kupim šta nam treba dok smo tu. Šta će nam još trebati? Jel mi imamo krevet? Ne znam, kupit ćemo jedan krevet. Ima se, može se. To je to za sad, ajmo. Kakav spavnik? Sad u Srbiji oko. Gdje je kuća jedna? Znači kuća će biti haos. Valjda ćemo je stići završiti. Nisam kupio da napravimo prozore, pesak. Nema veze, ajde. Ovako da stavimo ovdje. Vidi, uvijek upadnem u oblake. To će malo sad biti zajebano, ali šta sad? Za sljedeću epizodu ću naći gdje se isključuju oblaci. Tako. Tako. Sad treba ovo poraditi. Ovaj dio ću vjerovatno malo ubrzati da ne gledate dok ovo janjakam. Tako da vidimo se uskoro. Odnosno, ne vidimo se uskoro, nego... Ne znam više ni sam šta pričam. Znači, ili ću ga premotati ili ubrzati uglavnom. Znači, završili smo to gore. Sad ćemo ovaj krevet odmah negdje staviti. Čekaj, napravit ćemo i ovdje negdje. Znači, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Prozor. Tako. Znači, onda i ovdje prozor 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tako. Sad ćemo krevet staviti, Ajde, evo, nek bude krevet. Evo, ovdje. Tako, on za sad tu nek stoji. Mi ćemo, šta ćemo sad? Da li da pravimo odmah krov? Za krov će trebati malo više vremena. Ajde da ja uzeti na spawn pesak. Da njega stavimo da se peče. Hajde, brate. Gdje je sad pesak? Jel ovo? Ja sam ga našao. Koliko ćemo uzeti? Skup pesak, jebote. Daj 10 će komada biti dosta. Idemo i s. Gdje su nam ove? Pa šta ga tu stavio?
Treba nam, ali imamo mi one pećnice ili cobblestone. Evo ga to. Ali imamo neku, evo ga, imamo dve peći, imamo ugalj, odlično. Znači sad ćemo to odmah postaviti, nešto sam promukao ko izgleda nisam jeo dugo bureka. Sad ćemo staviti tu da se peče. Ovako. 1, 2. Ajmo ovdje malo uglja. I pola peska. I ovdje pesak i malo uglja. I sad idemo ovo raditi. Tako, sad ne znam da li ćemo od onih poluploča ili od onih stepenika. Čekam od napolje kako bi to bolje izgledalo. Kuća izgleda, ide bukvalno u kocku. A ne znam da li da pravimo onako krov ili ovako. Možda bolje ovako uspravno, a tako će biti. Znači pravit ćemo, može od onih, znam, sajte, vidite od čega mislim. Od ovoga. Od toga. Sam ne znam da će to biti visoko. Ili možda bolje od onih kocki. Aj kako god da izgleda. Znači napravit ćemo od toga. Sam ne znam da će nam ovo biti dosta. U stvari hoće. Koliko ja vidim. Takoc. Ajmo dalje. Op. Nije valjda ne može više. To sam ja postavio već. Ajmo još ovo i ovo. I to je to. Znači šta smo... Ovo sve će ispekli. Ajde odmah da napravimo kako se pravi onaj prozor. Ovako. Jedno nam fali, ja mislim da se tako pravi. Sad ćemo vidjeti. Gdje si prozore? Znači, ovako, jeste. 16 prozora, odlično. Ajmo i ovdje staviti. Znači, kuća će nam biti haos. Sad idemo gore. A za gore nam treba sekira. I ovdje ćemo napraviti, ajmo ovako odmah. Znači, koliko sam? 1, 2, 3. Ali ovo srednje, jeste srednja kocka. Ovdje ćemo napraviti jedan prozor, ovako malo veći. I naravno staviti 1, 2, 3. Ali je sad lepše. Sve ćemo i to... Baklje ćemo još tu staviti, sve ćemo i to lepo srediti. Samo da se ja sad nekako popnem gore, a to ćemo ovdje napraviti neke stepenice. Ovako. Koliko snimam? 15 minuta. Mi nećemo izgleda stići završiti krov. Ajde bar da krenemo. Da vidite kako će to da izgleda. Znači prvo treba nam ovdje jedna kocka i ovako. WTF. Takoc. Što neće nam... Ovo će evo ga. Znači ovako. Samo da napravimo ovaj prvi red, brate. Najgorije. Op. Nećemo stići sve završiti, ali bar nešto malo da krenemo, da vidite kako će da izgleda. Pa ću ja izgleda krov završiti ovako, to neću snimati i da bez veze ne dužim da gledate. Jebem ti metal. Da ne gledate kako pravim krov. Ovdje ćemo još jednu. Smo i tamo stavili. Ako nismo, sad ćemo. Nismo. Znači, ovdje mora ići. Pa, ostavit je. Vidi. Kako sranje što nećeš. Aj, postavi se.
Aj please, aj please. To što nećeš desno. Ajmo probati sa ove gore. Evo ga. Odlično. Ovdje, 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 ovdje. Ali sad ide brže i lakše. Tako. Jaj, pa što sam skočio budala? Ja mislim da će to nekako tako ići. Tako. Ali ide sad ko ludo. Ono malo što sam stavio da viri, to tak mora staviti kad bude padao burek, da ne pada ono na kuću, znate, bit će masno. Šalim se, kad bude padala ono kao kiša, zna da bude to za lepše. A kao što sam rekao, izgleda će ovo biti visoko, ali sredit ćemo mi to. Pa, hoćeš li lijepo staviti. Još ovaj red završimo, vidi. Jebem ti. Sad idemo dole, ćemo izginuti, da vidimo kako to, odlično možemo proći, da vidimo kako to izgleda. Ali mislim da neće, ja vidim zombići već došli. Vidim ovaj ima iron lopatu. A sad ćemo se pobiti sa njim. Ajde daj lopatu, jebi. Vidi onog retarda. WTF? Jaj, pa ne vidi se od oblaka. Kako oblake da isključim? Nemam pojma. Uglavnom znači... Vidi koliko ih je. Neću onog sad ubijati. Idemo mi u kuću našu. Koliko snimam? 18 minuta. Tamo da bude neki 15 minuta. Znači za sljedeću epizodu ćemo ove tu čestove. Ove ovdje čestove ću ja uneti u kuću i to srediti. Prebaciti stvari. Znači, moram skontati i vidjeti tamo po dešavanjama kako da isključim oblak, jer ušli oblaci u krov, ne može niš raditi. Ne vidi se odnosno. Tako da ću skontati to i ja ću završiti krov. I onda ćemo još nešto malo zajedno, to ću snimati, dorađivati kuću. I onda ćemo posle toga verovatno praviti novu baštu ili farmu kaktusa. Ili farmu onih lišajeva za napitke. Ili farmu šećerne trske. Ili farmu bureka. Zajebam se, nešto od toga ćemo praviti. Vidjet ćemo šta ćemo, a za ovu epizodu bi to bilo to, tako da pozdrav svima, vidimo se u sljedećem klipu.